Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ću govoriti o jednoj temi o kojoj nismo dugo pričali, a to je život Slovaka u Staroj Pazovi i uopšte položaj u Srbiji. Moja gošća večeras je pravi sagovornik na ovu temu, narodna poslanica Libuška Lakatoš. Dobro večer i drago mi je što se vidimo, evo, posle dužeg vremena. Dobro večer, Tina, i meni je drago što mogu da budem gost u vašoj emisiji. Hvala vam što ste došli, znam da ste idete upravo iz Skupštine i da, da imate dosta obaveza tamo i bilo je pitanje prosto da ćete stići, ali hvala vam što ste uspeli da dođete. Nema na čemu, ali kad čovek želi, sve može da se uskladi. Tako da, eto, večeras sam sa vama. Tako, evo, ja bih odmah da krenemo od ove teme koja je jako interesantna i to se dešava po prvi put, tako, to su bili dani Stare Pazove u Bratislavi od 11. do 13. maja, ispravite me ako grešim. I evo, kakvi su vaši utisci? Bili smo u prilici da vidimo izveštaje i evo sad kad su se slegli malo, da kažem, utisci iskristalisali, kakav je sada utisak? Pa ja bi tu manifestaciju mogla da ocenim kao vrlo, vrlo uspešno. Da li je to samo moj subjektivni osjećaj? Prvo sam tako mislila, ali zatim kad sam čula komentare i učesnika, a i ljudi koji su bili na trgu, znači koji su posetili tu manifestaciju, svi su bili oduševljeni. Jedna predivna manifestacija koja tačno prvi put se dešava, ja se nadam da će ona biti tradicionalna. I moram da kažem da se Stara Pazova u takvom obimu prvi put negde prezentovala. Sada je to bilo, eto, na tom glavnom trgu u Bratislavi, taj Hvjezdoslavov trg, gde oni obično organizuju dane kulture nekih drugih zemalja. Ali sada je ovo bilo specifično zato što su bili dani kulture Stare Pazove. Ali mi ne samo da smo prezentovali Staru Pazovu, mi smo tu prezentovali i Srbiju. Ja mislim dostojanstveno i jako lepo. Znači, celu našu opštinu smo prezentovali, učesnika je bilo iz svake mesne zajednice, stvarno smo vodili računa da obuhvatimo sve i što se tiče i kulture, i turizma, gastronomije, zatim privrednici su se također predstavljali i ja verujem da osim tih kulturnih dešavanja će tu biti još uspeha na tom privrednom planu i da je uspostavljena saradnja, pa će možda i neki investitor iz Slovačke doći kod nas u Staru Pazovu. Dobro, Stara Pazova je po tome i poznata, tako da ona je samo po sebi privlačna. Da, jeste tako. To je bila jedna velika manifestacija i verujte mi da je to zahtevalo dosta što se tiče organizacije, ali bilo čak 130 učesnika. Ali sve je to fantastično funkcionisalo i ja stvarno mislim da smo u jednom najboljem svetlu predstavili, znači, život u Staroj Pazovi i taj kulturni, našu tradiciju, gastronomiju, ko što sam već pominjala, i ja bi to ocenila sa onom maksimalnom ocenom odličan 5. Odlično, to je negdje i bio cilj, tako da se predstave sva bogatstva Stare Pazove, ali i da se, zašto ne, i što je najvažnije, uspostavi ta neka privredna saradnja, što je jako bitno i da se dogodi ta nova zapošljavanja, da neke slovačke firme dođu u Srbiju i vi ste i razgovarali i imali ste i sastanke sa rukovodstvom Bratislave, pa evo, da kažemo malo šta se tu dogovorilo. Evo, taj prvi dan je počeo tim da smo imali prijem kod gradonačelnika Starog Mesta u Bratislavi, gde su učestvovali predsjednik opštine, predsjednik skupštine naše opštine, gde su se dogovorili neki dalji vidovi saradnje, a pogotovo što se tiče privrede. Znači, mi očekujemo da ćemo imati posetu privrednika iz Bratislave, da Stara Pazova pokaže svoje potencijale, a Stara Pazova ih ima, pogotovo što se tiče privrede, to je sad opština koja je u usponu, a nadam se i budući grad, ka tome težimo, tako da mislim da će i tu biti uspeha i to je, eto, mogućnost za neka nova zapošljavanja. A za koje delatnosti su ovako oni najviše zainteresovani? Je li bilo konkretno tih nekih priča? Jeste. Šta bi oni radili ovde? Oni uglavnom pričaju o ekologiji. Zaštita životne sredine. Uglavnom se o tome pričalo, ali ja verujem da će biti nekih drugih delatnosti što može stvarno biti pozitivno za sve nas, kako za njih tamo, ali naravno i mi gledamo svoj interes ovde kako bi privukli te investitore i samim tim nam je to šansa da uposlimo naše mlade ljude. Dosta ljudi iz Stare Pazove živi u Bratislavi, to je interesantno. Da li ste se sreli tamo sa njima? Šta su vam oni rekli? Ja vam mogu reći da je ta manifestacija imala takvog odjeka da sam ja tamo srela ljude koje nisam videla i 20 godina. Ljudi koji žive u Bratislavi ili u Slovačkoj i nekim drugim delovima,
Znači, to je putem društvenih mreža objavljivano i svi su došli da pogledaju te dane Stare Pazove u Bratislavi, zatim ljudi koji žive u Nemačkoj iz Stare Pazove, ljudi koji žive u Austriji iz Stare Pazove. I to je stvarno bilo jedno druženje, onako puno emocija, jer su se ljudi sreli posle, kažem vam, 10-20 godina. Da, oni tam, kadrovi su stvarno, kad smo gledali na snimku, gledali vrlo emotivno, pa i prijem da. Kod ambasadora Srbije u jest. Slovačkoj, da, koji vas znači, jako lijepo primio. Veliku pomoć smo imali i od naše ambasade u Republici Slovačkoj i oni su nam pomogli dosta toga oko te organizacije, ali uglavnom je to bila naša lokalna samouprava koja je to finansijski ispratila i organizacijski, isto tako normalno i Stari Grad iz Bratislave, ali moramo da se zahvalimo i našem ambasadoru gospodinu Momčilu Babiću koji je sada postavljen nedavno u Bratislavi, tako da je i on tu bio sa nama i ja stvarno mislim da smo u najboljem svetlu predstavili i Staru Pazovu, ali i Srbiju. Stara Pazova već ima potpisane tako ugovore o saradnji sa 10 slovačkih gradova. Da. Stara Pazova ima potpisan ugovor o saradnji sa Pridunajskim mikroregionom koji se, to je 9 ili 10 manjih naselja koja se nalaze pored Bratislave. I što je jako bitno, znači tamo žive Slovaci normalno u Slovačkoj, ali to nije saradnja samo Slovaci iz Stare Pazove. Već je to saradnja sa opštinom Stara Pazova. A u opštini Stara Pazova većinsko stanovništvo je srpsko. Tu žive i Slovaci. Ali meni je jako drago što je ta saradnja na polju kulture i sporta. Da, to sam gledala da spitam, da. Šta je tu ključno? Između i kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove, Kud Mladost iz Nove Pazove, Sveti Sava iz Nove Pazove, Slovačko kulturno-umetničko društvo iz Stare Pazove, fudbalski klubovi, ne samo iz Stare Pazove, znači i Novih Banovaca, obuhvaćena je znači cela opština. Zatim imamo potpisan sporazum i sa mestom Puhov iz Slovačke. Ta saradnja traje nekih 40 godina. Tu gostuju uglavnom naše pozorišne predstave i evo pravilno već nekoliko godina iz Stare Pazove uvek odlazi delegacija na Dane Puhova gde se takmiče u kuvanju gulaša ili već nekih specijaliteta. Što znači da obostrana pomoć je u svakom smislu tu. Ono što je rekao predsjednik opštine Stara Pazova, gospodin Đorđe Radinović, je da se ovde osjeća jedan duh zajedništva, duh jedinstva između Srba i Slovaka i da su prosto Slovaci i drugi narod po veličini i da nije bilo ovde nikakvih problema, što je, da kažem, ipak i teško u današnje vreme postići. On je to i naglasio prilikom gostovanja tamo. Znate kako, znači većinsko stanovništvo je srpsko. Zatim Slovaci, Hrvati, ali ja imam osjećaj da to toliko nije ni bitno ko pripada kojoj nacionalnoj zajednici. Ja oduvek znam da su ovde i Slovaci i Srbi i Hrvati živjeli u jednom suživotu, zajedno, zajednički doživljavali i neke srećne dane, a isto tako zajednički rešavali neke problematične dane koje su nas eto kroz istoriju sretale, ali svuda smo to zajedničkim snagama prevazišli. Tako da ja mislim da Stara Pazova može stvarno da se pohvali time da ne postoje nikakvi ti međunacionalni konflikti ili ja stvarno mislim da to... To i vi kao možete da potvrdite, evo na sobstvenom primjeru živite ovdje. Znate kako, i Slovaci su uvijek bili aktivan narod, narod koji je učestvovao aktivno i u političkim dešavanjima, u kulturnim dešavanjima, normalno interesovao se za mesto gde živi, za svoju Staru Pazovu, ali isto tako i za Srbiju, jel? Jesu naši preci došli davne 1770. u Staru Pazovu. Srbija je naša država i mi je poštujemo, mi ovde živimo, tu su živeli naši preci, tu će živeti, ja verujem, i naši potomci. To ako odu negde dalje, to su privredne migracije na koje ja gledam najnormalnije, svi idu za nekim boljim životom, probaju, ali uvek znaju da mogu ovde da se vrate. Mi kao Slovaci nismo nikad izgubili kontakt sa maticom. I dobro je što imamo te dobre kontakte. Ali ja i dalje kažem, Srbija je zemlja u kojoj mi živimo, Srbija je zemlja koju mi poštujemo i volimo. Na kraju krajeva, Srbija je jedinstvena zemlja i može biti primer svim zemljama u regionu kako se poštuju prava nacionalnih manjina. Jer iz Ustava proizilazi pravo na osnovna ljudska prava, znači svih građana Srbije,
plus toga da pripadnici manjinskih zajednica imaju ista prava, a osim toga ostvaruju i individualna i kolektivna prava u oblastima obrazovanja, kulture, tradicije, očuvanja jezika i pisma i informisanja. Tako da mi treba da smo zahvalni Srbiji što nam je to omogućila i većinskom narodu koji priznaje naše pravo da očuvamo svoj jezik, kulturu i tradiciju. A ja opet mislim da je to neka dobra veza koja, ne da je to neko takmičenje, ali mi održavamo kroz svoja kulturno-umetnička društva jezik, kulturu, tradiciju, a isto to rade i srpska kulturno-umetnička društva. I mi se tu nadovezujemo jedni na druge, zajedno održavamo mnoge koncerte, manifestacije, tako da ja ne vidim da je tu nekada bilo problema, niti da će ih biti. Znate, ako neko želi da napravi problem, može da ih napravi. Ali pametni ljudi to sebi neće dozvoliti i rešit će ih na jedan lep, normalan ljudski način. Ste jako lepo rekli, ja uživala sam dok sam vas slušala sad u tom izlaganju. I ono što je novo, a mi kad smo se posljednji put videli, vi niste bili predsjednik kulturno-umetničkog društva, tako, Hero Janko Čmelik. Da. Sada ste na toj poziciji i ako se neko pita zašto ste vi tu, pa ima logike svakako, jer vi ste i profesor fizičkog vaspitanja, yes. Inače, tako da sve to ima veze. Pa sad, kako ste se snašli u ovoj novoj ulozi? Vidite, Slovačko kulturno-umetničko društvo je društvo koje ima dugogodišnju tradiciju, veliko društvo koje okuplja čak 250 aktivnih članova. 80 godina slavi ove godine, ako se ne vrlo tako, ili ne? Ne. Imao pogrešno neku informaciju. Da. 80 godina smo proslavljali 80 godina našoj koreografkinji i 60 godina ona radi u našem Slovačkom kulturno-umetničkom društvu. A inače, Slovačko kulturno-umetničko društvo je osnovano 1948. E sad treba izračunati koliko je to puno, puno godina. Društvo je veliko. I verujte mi, velika je odgovornost biti na čelu jednog takvog društva i čast, normalno, ali i zadovoljstvo, zato što je društvo jako uspešno. Znate, kad imate dobar tim oko sebe, dobre saradnike, koji teže ka istom cilju, kad imate pomoć lokalne samouprave i mesne zajednice, to vam onda mnogo znači. Ali normalno, bez članova kulturno-umetničkog društva, bez tih amatera koji su voljni da svoje slobodno vreme posvete očuvanju kulture i tradicije, društvo ne bi ni postojalo. Kod vas su vrlo aktivna ta kulturno-umetnička društva, evo opet da svetite to, a pa je i udruženja. Udruženje da. Žena Stare Pazove je uzelo učešće isto na festivalu u Bratislavi i oni su se tamo predstavili. Jeste. Udruženje žena je spremalo naše nacionalno jelo koje se zove nadlacke. I to je bilo jako. Šta je to sad? To je bilo jako popularno. Nećete mi zameriti, ali ne bi baš umela da objasnim. Da ste pitao da li znate napravite, pošto ne znam. Ali mogu vam reći da je jako ukusno. Jako ukusno. Dobro. Znači, zvuči interesantno. Da. Osim Slovačkog udruženja žena, tu su bila sva udruženja žena i svake mesne zajednice, koja su se prezentovala svojim ručnim radovima, isto tako i svojim specijalitetima, koja su karakteristična, na primjer, za Golubince, za Nove Banovce. Tako da je to bilo stvarno lepo. Kao i cijela Vojvodina, da, koja je poznata po toj fenomenalnoj hrani. Ono što je meni bilo isto interesantno je to da ste vi rekli da su vas zaustavljali ljudi da se fotografišu sa vama. Znači, yes. To je bila do te mere atrakcije. Ta manifestacija je krenula u petak jednom pozorišnom predstavom, zatim koncertom tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića iz Vojke i Bojane Sovilj. To je bilo, znači, to prvo veče i otvaranje izložbe naših akademskih slikara. Mogu vam reći da je to bilo jako posjećeno, sve se to odigravalo u Zičijevoj palati, u Starom gradu. Subota je počela defileom po Starom gradu. Ja vam mogu reći da sam bila impresionirana time da su nas svi zaustavljali kako bi se slikali sa učesnicima. Znači, naši folkloristi, pevači, muzičari su tamo bili glavna atrakcija. Vreme nas je poslužilo, ma sve nam je išlo u prilog. I ono što je isto jako bitno je da je sve ovo negde pokazatelj da se je Srbija spremna da uđe u Evropsku uniju. Svakako, evo, baš i to putovanje je pokazalo
Mi težimo ka tome i ja verujem da će to biti u skorije vreme. Jer Srbija je toliko razvijena zemlja i jednostavno spremni smo za to da uđemo u tu veliku evropsku porodicu. Pa i početkom juna predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se susreo sa predsjednikom Narodne skupštine Slovačke i tom prilikom je rečeno da će i tu biti i dalje nastavljena saradnja i bilateralni odnosi i da se gaje vrlo prijateljski odnosi dve zemlje, jer ovde prosto živi 50.000 Slovaka u Srbiji, pa bih voljela samo jedan vaš komentar na to, a i jako je bito reći da Slovačka nije priznala Kosovo. Da. Sad nedavno, pred dve nedelje, znači u poseti Srpskom parlamentu je bio predsednik Slovačkog parlamenta, koji je takođe imao jedan fantastičan govor, gde je ukazao na to da su ove dve zemlje oduvek bile u prijateljskim odnosima, vezuje ih i zajednička istorija i mnogo toga zajedničkog. Zatim, Slovačka republika nije priznala Kosovo i neće je priznati, kao što je rekao predsednik Slovačkog parlamenta. Takođe je izrazio zahvalnost, jer ovde pripadnici Slovačke nacionalne manjine uživaju sva prava, kao svi građani ove Srbije. Znači, jedan govor koji ja mislim da je onako bio emotivan za sve nas koji smo slušali to kad se obratio u parlamentu. Uvek je bila ta dobra saradnja i verujem da će biti. Ti prijateljski odnosi su oduvek postojali, bilateralni odnosi su dobri. Isto tako, oni nam mnogo pomažu i ukazali su nam na to prilikom ulaska u Evropsku uniju šta su oni dobro odradili, gde su pogrešili, kako mi ne bi napravili iste greške. Ja mislim da će nam to mnogo značiti. Ono što sam rekla na početku je da ćemo staviti akcenat na to kako žive Slovaci u Staroj Pazovi, pa evo vi se u Narodnoj skupštini borite kao narodna poslanica za prava vašeg naroda i šta je sad ono na čemu se radi, da li ima nekih novih projekata, koji su to problemi sa kojima se trenutno susreću Slovaci, da li ih ima i kada vi razgovarate sa njima, pretpostavljam da vas pitaju za neku pomoć stalno. Ali pre toga bih htjela da vam kažem da je, eto, pre dve nedelje su izglasani zakoni o nacionalnim savetima i pravima nacionalnih manjina i o službenoj upotrebi manjinskog jezika u Skupštini. Na to se i čekalo da ove godine da se završi. Znači, ovi zakoni su mnogo bolji nego oni prethodni. Oni ne umanjuju stečena prava nas, pripadnika nacionalnih manjina, već, znači, ih povećavaju, s tim da je tačno sad definisano šta je to nacionalni savet, zatim moguće zaposlenje u nacionalnom savetu, tačno se zna koliko članova može da ima nacionalni savet koji se formira, znači u Srbiji je formirano 21 za sada nacionalni savet, kroz koji pripadnici nacionalnih manjina, znači, rešavaju pitanja što se tiče obrazovanja, kulture, informisanja i jezika i pisma. To su te četiri oblasti kojima se, znači, rukovodi svaki nacionalni savet, a ima ih za sada 21 u Srbiji. Sada nas očekuju i izbori za nacionalne savete. Tako da postoje, da. Kada se očekuju? Ja mislim negde početkom novembra, kraj oktobra ili početkom novembra. Po zakonu oni moraju da se održe 15 dana pre nego što je formiran poslednji nacionalni savet pre 4 godine. S obzirom na to da je poslednji nacionalni savet formiran 25. novembra, očekuje se da će izbori biti 4. novembra ili nedelju dana pre toga. Sada postoje, nešto malo je izmenjeno u odnosu na prethodni zakon, ali mislim da to unapređuje položaj pripadnika nacionalnih manjina na teritoriji Republike Srbije. Kada govorimo o depolitizaciji, to je nešto o čemu se polemisalo dosta u javnosti. Rečeno je da upravo ovi novi zakoni će to da urede i da više neće biti moguće da ove samo ljudi koji imaju veze sa politikom prosto vode glavnu reč tamo. Jeste tako i da ne bi bilo, da ne bi dolazilo do dupliranja funkcija. Znate kako, sve jeste u principu vezano sa politikom. Ali ovo su četiri oblasti o kojima se odlučuje u tim nacionalnim savetima. I mislim da svako onaj ko gleda po političkoj pripadnosti da reši neki problem, razumete me, znači ako neko nije odgovarajuće političke pripadnosti, onda nećemo pomoći, to je greška. I ne treba tako da se rešavaju problemi. Nažalost, tako je bilo do sada. Meni je žao što je bilo tako, ali ja se nadam da sada ovi nacionalni saveti koji će biti izabrani
na ovim izborima neće se voditi takvom politikom. Jer naprosto nacionalni savjet i svaki nacionalni savjet ima svoj određeni budžet. Recimo nacionalni savjeti na teritoriji pokrajine Vojvodine se finansiraju i iz republike, republičkog budžeta i pokrajinskog budžeta. Ta sredstva se usmeravaju, znači, na ove četiri oblasti koje sam već pominjala. Jako tužno i ružno bi bilo kada bi gledali po političkoj pripadnosti. Po meni, postoje dosta malih sredina gde žive Slovaci, gde treba obratiti pažnju i kojima treba pomoći. Možda treba renovirati neku školu da toj deci bude prijatnije tamo. Možda treba kupiti neka sredstva, knjige, nebitno već šta, ali to treba da nam budu glavni reperi, da pomognemo tim manjim sredinama, a ne politička pripadnost. A upravo mislim, da, izvinite, mislim upravo da će ovaj zakon to rešiti, odnosno već rešava, pošto smo ga izglasali prošle nedelje, znači nije moguće dupliranje funkcija, što jeste u neku ruku dobro. Naprimjer, predsjednik nacionalnog savjeta može biti zaposlen u nacionalnom savjetu, ali to mu može biti jedina funkcija. Što znači da će se on posvetiti ceo radu nacionalnog savjeta. Vi ste član, nismo ni rekli da ste vi zapravo član Nacionalnog savjeta, zato imate te informacije iz prve ruke, ali kad govorite o teškom položaju Slovaka koji žive u nekim manjim sredinama, njih ima oko 800, je li tako, u selima, da. Oni su negde prepušteni sami sebe. Sad, da li će se posebna pažnja posvetiti tim ljudima? Pa vidite, ja bih voljela da to bude tako. Jer eto, imala sam prilike da obilazim ta mala naselja, gde stvarno nemaju opremljene škole, imaju veliki problem. Tu bi stvarno trebalo obratiti pažnju. Nemaju mogućnosti da nabave udžbenike, nemaju dovoljno sredstava. E, to bi trebalo da nam bude prioritet. Naprimjer, Stara Pazova, gde žive Slovaci, gde imamo osnovnu školu na slovačkom jeziku, gde imamo Slovačko kulturno-umetničko društvo, mesni odbor Matice Slovačke, Slovačku evangeličku crkvu. Ja ne kažem, znate, finansijskih sredstava nikad dovoljno. Ali s obzirom na to da mi ovdje imamo jako dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, koja nam pomaže kad god zatreba, mislim da bi bilo bolje sredstva usmeriti u te manje sredine koje možda nemaju takvu komunikaciju kao mi sa lokalnom samoupravom, koja je naš najveći finansijer. Mi crpimo sredstva iz pokrajinskog sekretarijata, iz, na primjer, Slovačke republike, iz ministarstava, zato što imamo kapaciteta i ko će napisati projekte, možda malo da izlobiramo, pogledamo, ali u tim manjim sredinama gde imate 700, 800 stanovnika, nema ni takvih kapaciteta ko bi to odradio. Upravo zato taj nacionalni savjet treba da vodi računa i o tim malim sredinama. Možda im treba napraviti neki objekat gde će kulturno-umetničko društvo imati probe ili već neka mesta gde bi se oni, da, sreli. Vi ste već pomenuli četiri oblasti kojima se bavi Nacionalni savjet i negde čini mi se da je kultura u stvari tu u najboljem položaju. E sad, šta je sa ove tri preostale oblasti? Znam da ste izjavili da informisanje nije baš na nekom zavidnom nivou i da postoji taj problem ove protoka informacije. Da, ali opet u Vojvodini, znači svaka manjinska zajednica ima program na svom jeziku. Ja mislim da je to nedovoljno, ali možda i tražimo puno. Ipak ima dosta manjinskih zajednica koje su stvarno zastupljene, na primjer u televiziji Vojvodina, koji imaju programe na svojim jezicima. Evo primjer u Staroj Pazovi. Pa i mi imamo i radio na slovačkom jeziku, znači i televiziju na slovačkom jeziku. Evo ovdje kolege neke kažu naučili su ovaj slovački gledajući emisije tačno, na slovačkom. Tačno. Tako da možda bi na tome moglo malo da se poradi. Sad je interesantno da ovim novim zakonom nacionalni savjeti imaju prava, znači, da osnivaju neke institucije od značaja. Sad je pitanje samo, to bi moglo da bude, na primjer, televizija na slovačkom jeziku, možda radio na slovačkom jeziku, samo je pitanje odakle bi se to finansiralo. Znači, treba se snaći sve danas projektno finansiranje, da li će neko biti sposoban da aplicira negde projekte, dobije sredstva kako bi taj projekat zaživeo i normalno finansirao se na neki duži period.
I ono što moram da vas pitam za kraj, što je meni isto bilo fenomenalno što ste izjavili da je na mladima budućnost i da treba što više forsirati mlade i trebalo bi ih i uključivati u život lokalne zajednice, zapošljavati ih i evo, kakva će ta briga da bude u narednom periodu kada je reč o mladim Slovacima, da ne bi prosto odlazili odavde? Vidite, pa nam mladima je budućnost. I ako ne ulažemo u njih, na šta mi možemo da računamo? Ko što poštujemo naše pretke, tako moramo davati šansu i našim mladim generacijama. Ja se nadam, pošto je Pazova, znači takva sredina kakva jeste, uspešna, budući grad, to volim da kažem, ja težim ka tome, privredne zone su jake, ima šanse da se oni zapošljavaju i stvarno ih treba usmeravati da ih zaposlimo tu, da nam ne odu. Ali s druge strane, ako neko želi da ode, ja opet pozitivno gledam na te neke, kako bih to nazvala, privredne migracije. Na kraju krajeva, i moji preci su davne 1770. godine došli za boljim životom upravo ovde u Staru Pazovu. A vi nikad niste poželjeli da odete iz Stare Pazove, to moram da vas pitam. Nisam poželjela, ja volim moju Staru Pazovu, ja volim Srbiju, volim ljude koji žive ovde i mislim da takvi ljudi ne postoje nigde. Volim da odem u Slovačku kao turista, sve je tamo lepo, volim da odem negde u inostranstvo, ali opet volim da se vratim ovde. Da, vi ako ste vezani poslom za Beograd, vi ipak putujete i meni je to isto još jedan pokazatelj koliko je volite da budete tačno ovde. A kada pričate sa vašim Slovacijom, još jedno pitanje imam u Pazovi, šta vam kažu? Vi ste već koliko dugo poslanica? Pa evo, već 4 godine sam u parlamentu. Sad pa znate kako, drago im je valjda i prilikom izlaganja pominjem Staru Pazovu, pominjem Slovake, tako da im je drago kad čuju i imaju nekog, znači, koga mogu da zamole nešto, možda bi mogli negde nešto da pomognemo. Kad vas pitaju, na primjer, za posao, vi ćete odmah napraviti konekciju tako sa... Jeste, ja se stvarno trudim, ja se stvarno trudim da pomognem. Ali hoću još nešto da kažem što sam primetila da je pozitivno. Eto, jedno vreme je radila poslanička kancelarija gde sam ja radila, onako kad sam imala slobodno vreme pa primala građane. U poslednje vreme malo ko je došao da traži posao, što je dobar znak. To je u Staroj Pazovi tako, evo već od 2012. Da se dosta mladih zaposlilo, što mene jako, jako raduje. A i vidim, pošto svaki dan putujem za Beograd, kako ste već pomenuli, kad prolazim kroz ovu privrednu zonu, ja vidim da tu dolaze investitori i to me jako raduje. Prosto i putevi su sada konačno sređeni kako treba, više nemate problem. I to znači nova radna mesta, nove šanse za svakog pojedinca, za svaku porodicu i znak da će ostati tu. Ali opet, s druge strane, ako požele za boljim životom, nek probaju. Ali Pazova ih uvek čeka. Eto, sa tom rečenicom ćemo i da zaključimo. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar. Tina, meni je jako drago što ste me pozvali i verujte mi, uvek ću rado učestvovati u vašim emisijama. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, prijatno veče, vidimo se sledeće nedelje.